da mi kažete šta mislite o našim uragankama, da li ste razočarani i šta mislite... Pa nisam razočarana, nisam očekivala bolji plasman sa tom pesmom, 15. mesto koja je negdje sredina. Mislim, mi imamo mnogo bolji melos, tako da nisam... Mislim, meni se najviše dopala francuska pesma. Dobro, a šta mislite... Ali dobra italijanska, mislim, nešto je sad više ide se na scenske efekte manje na muziku. Ja sam generacija neka starija, tako da ja više volim ono... Recimo i kada je Marija Šerifovića me pevala molitvu, to je imalo neku melodiju ovde, ovo, Loko Loko i mislim, ne znam, mislim da smo imali mnogo bolje mogućnosti. A što da bi je pobednik, šta mislite? Italijani i Francuzi, oni uvek imaju prvo njihov jezik i melodičan, tako da oni bi se neko... Mislim, uopšte generalno Eurovizija više nije što nekako. A da li znate šta je nagrada? Ne znam. Pa, trudile se s vam, to nije svjetski trend. Dobro, a šta mislite da pobednik osvaja, šta dobija kao nagradu? Pa, to je uvek prestiž, ali više niko nije kao ABBA. ABBA su profesori, ovo su deca koje se uče, ne znam čemu. I izgled nije loš. Pa, iskreno nas izgledali smo. Da, izgledali smo. Izgledali smo. Ja sam razočarala. Da, smo bili na 15. mesto, mislim da to može da više. Da, ali nisam se razočarala kako su ono to radili. A što se tiče nagrade, da li znate kako je pobednik? A što mislite o Italiji? Pa, nisu bili loši. Nisu bili loši, ali nisu bili loši. Da, mislim da je glupo su bili loši. Bolje i Francuska i svi su generalno bili bolji. Za nagradu ne znam šta su dobijale, ali naše su bile savršene. Super, a za energija. Kako? A za plasman, 15. mesto, šta kažete? Pa mislim da smo mogle više da dobijemo, pogotovo od naših nekih susednih zemalja, ali okej. Slavno se sam. Dobro. Šta dobio? Ali znate šta je nagrada? Ne. Šta mislite o pobednik Italijanu? Pa, mislim da su bili okej, ali mi baš kao što nije ukrali medu, ono... Pa, a za našu devojku šta kako došlo? Pa, loše smo prošli, ali... Da, pa više smo očekivali. Mi smo više očekivali, nije mi se svi da ono... Pa, mislim kao, bile su okej, ali... Nismo prošli baš. Kako, mogli su bolje. Mnogo je gore bilo od njih.